spati. Šta si rekao, Bane? Ništa, rekao sam zdravo. E, razumem, znao sam. Znam da samo Nadež da zna, ne može niko drugi. Da, da, da. Kad god je bolje, Nadež. Bane, kako si se zaljubio? Pa nisam se zaljubio, nemam u koga da se zaljubim, niti razmišljam o tome. Okej, sam Milan, samo dugo vremena sam ovde, malo me uvatilo to sve, malo mi je muka, jedva čekam da izađem iskreno i na mišiće malo teram to sve što moram, ali dobro. Šta se dešava s tobom i sa Draganom? A dobro, Milane, ja znam da se to ovako ovde, ovde gleda u tim situacijama. Baš, otkud sad odjednom tolika potreba da baš ti budeš taj evo, koji teši reći, Draganu? Sad ću da ti uvek budeš tu kad je Dragana sama. Čim Edo se skloni, ti si tu odmah. Nije tačno. U WC ja se... ulaziš kad ona puši. Nije tačno. Malo... Milane, ja se sa Draganom družim otkad? U prošloj sezoni celo i napolju isto tako. Ovaj, ja smatram kad neko mene upozna za svoju... Ma kad ste se družili? Ajde, navedite mi, molim vas. Pa, evo, nek potvrdi... Evo, Dragana, odmah ustani. Kad ste se družili? Pa, ja sam rekla Banetu, on kad je u vezi, on se ne druži. Prošle godine sjećam se kad su ga ovde svi napadali, ja stvarno s Banetom nisam imala nikakav konflikt. Niste imali konflikt, ali niste se družili nikada. Meni on bio okej, pa ove sezone on je imao tu priču Ivana Ermina, bio okupiran svojim stvarima. Mislim, generalno smo uvijek bili okej. Eto, ovih dana, prošle nekad je meni bilo teško, Bane mi se tu našao, Bane i prošle godine... On ti je uvek tu. Pa ne znam, pa baš su uvijek. On tačno zna na koji način ovaj... Milanče, evo da kažem... Tebe da usreći. Bane, to nije ništa ružno. Ma nije, naravno, ovaj, ja sam jednostavno... Ne napadam te ja. Naravno, ja prošle sezone... Ali se vidi da ti nije sve jedno. Da, prošle sezone, ja sam rekao više puta ovde i kad sam delio budžet i... Kad je ušla Dragana, da je ona jedna od pet ljudi koji me prošle sezone nisu napadali, bili su uz mene. Jednostavno, ja sam osetio da sad, u tim trenucima kad je ona plakala, ja sam nailazio iz hotela, video sam je tu, osetio sam potrebu da sedem sa njom i to. Ja sedim i sa njom i sa Edom u više slučajeva, kao što ste videli i klipovi. Pa više s njom. Pa naravno, i nju duže poznajem i kad joj se desila ta situacija... Malo pre si utrčao u WC kad je pušila sama. Jeste, i onda ona utrči u WC kad ja sam tu i onda sad nemam pojma. Ja kažem, iskreno, meni to glupo, ona zna, ovaj, Dragana, da su mi drugari. Kad joj se napolju desila ta situacija teža koju imala, može ona da potvrdi, ja sam jedan od retkih tu za drugara njenih. Ko sam je pozvao, pitao sam je tu sam, ako nešto treba, vidim da je teška situacija s obzirom na njenog bivšeg muža i to. Ako nešto treba, ja sam tu. Eto, išli smo i na taj ručak i stvarno smo ostali u super odnosima. Ovaj, smatram da ove sezone kad njoj teško, ona ima tu par ljudi s kojima je dobra. Ja smatram da sam ja jedan od tih. Delimo i cigaru i hranu i sve što imamo ovde od prvog dana. Tako da ja sam njoj zamerio neke stvari, ona zna ko je ovde u boravku i ona je meni isto tako. Ali ovaj, ona mi je jedna od boljih drugarica, to sam uvek rekao i kad je ušla i stalno, tako da... Jesi ti dao recept za kiflice? Nisam, to je ona sama nekako iskombinovala, ovaj, nisam probao te kiflice. Iva kaže da su top. Pa evo, ja nisam stigao da probam još. Ovaj, to, Milane, ali kod mene to ne ide tako lako, nevezano sad za Draganu, ovaj, kod mene to ne može za 7 dana to, kao što kod nekih može da to prestane. Ovaj, ja ne razmišljam stvarno u tom emotivnom smislu ni u koga, ni na koga. Jednostavno takav sam, sad može se kaže da sam i prema Mimi takav, i prema Mioni, i prema Dragani. Ja stvarno te... Evo, ja ću ti reći da za drugari svi... Ne, opet ću reći, svi sad će me napasti. Dosta za drugara priča da si se zaljubio u Draganu. A dobro, Milan, imaju pravo. I da na isti način kao što si zavodio ma dobro. Ivanu, no ovaj sad... Jesam. Zna se, Milane, da je ovde to tako. Sa kim god ja provedem vreme malo, ovaj, ili sam bliži sa nekim, ovaj, to je ovde, to se šta tako postavlja. Može Dragana da kaže da li ona ikad Dragana, u životu... Dragana, jesi ti osetila? Da, ja sam to da kažem. Ja stvarno s Banetove strane nikad nisam osetila. Milane, meni pre spavanja svako jutro pričamo o Ivani, koliko i meni nedostaje, koliko i njemu, kako ne može da zaspi, tako da od te priče nema ništa. Ja ovdje... Dragana, izgleda će Dragana Užica, ne opazna. Znaš da si loša s procenama. Mima, jako si loša s procenama. Ne, ja znam, Milane, šta pričam sa njim. Nije, kaže, da izgledaće Užica. Dragana, ili osjetiš da je Bane posljednje vreme drugačiji prema tebi? Pa, ja sam se bila, mi nismo komunicirali od posljednje one rasprave kada on imao sa Mensurom i ja znam neke razloge, ja sam mu rekla da neke teme s njim, nisam htjela da ulazim u raspravu, mislim da me to za napolje nije za ovdje, nisam htjela da produbljujem to, zato što smo mi odnos prekinuli sa Minom i Mensurom,
jednostavno, zna Bane koje su me neke njemu stvari zamerila. Eto, silom prilike kad se to desilo što se desilo, nekako smo to iskulirali, popričali smo. Mene Bane stvarno, ja s njegove strane, čak ni prošle godine, ja sam rekla i ovde, Bora, Bane, stvarno sam s njima bila prošle sezone super i ove sam isto. Ni jednog trenutka nisam, čak nikad mi nije neki loš kontekst izučeno nešto i čak i loše za Eder i tako nešto. Stvarno nikada s njegove strane, ja sam žensko, naravno bih to primetila, nikad nisam osetila neku neprijatnost i nelagodnost u njegovom društvu. Stvarno ovde tu smo zajedno, pomažemo se, nama izđu susret milion puta. Mi isto njemu, tako da, eto, to problem taj što smo imali, mislim, to je ispalo bez veze situacija sa Ivanom. Ja sam čak i njemu rekla, milion puta bio s Ivanom, što se ne družite s nama, ali oni su tako voli da se sklone. Tako da ja stvarno s Banom toj strane nikad nisam primetila bilo kakvu nešto što bi mi se učinilo da je tako. Mislim, ja nekad provodim s njim, nekad ono milion puta jedi, ispričam ono što smo pričali i Bane tu bude s nama. Ja stvarno nisam s njegove strane za sad ništa primetila što bi meni nešto smetilo, bilo neprijatno u njegovom društvu, niti da on nešto aludira na, ne znači, stvarno mi nemamo, ne znam, neko prisnije druženje, ne znam nija šta, to je ono kafa. Ali niste bili ovako prisni kao do sada nikada. Pa Milane, ja mislim da se prijatelji pokazuju u teškim situacijama kada je nekome teško, kao i meni prošle sezone, tako i Dragan imala ovde. Dragan je super, ona se smije. Ovde periode, pa dobro, možda ljudi koje ne poznaju tako misle, ja znam da Dragana sve to preživljava u sebi neke stvari, ne sve, i znam da joj nije sve jedno kad se te neke teme spominju i ostalo. Jednostavno problem je ovdje, Milane, u tome što svaka vrsta, kad si prijatan prema nekome i svaka vrsta to ljubaznosti može se tumači na bilo koji način. Ja sam jednostavno takav, takav sam evo i prema svim starijim osobama i prema mlađim, prema devojkama generalno, jednostavno imam takav pristup, tako sam vaspitan, kao što sam više puta rekao, odrastao sam sa majkom i sa babom. Ako možda zbog toga imam taj osjećaj prema ženama. Dobro, Bane, ali kroz praksu se pokazalo da si uvek muvao te devojke prema koja se tako ponašaš. Da se ljutiš, tako je. Da li sam ja ikada ovdje sa nekim imao bilo kakav muško-ženski odnos, a da nisam priznao i rekao jeste tako ili delima ili rečima? Nisi, pa kačeš kad si bio uvezala za svim tim osobima. Ne, kažem, pa uvek sam to priznavao ili sam radio to sa strane, a ovdje sam lagao, ili sam ovdje to priznavao. Ja stvarno nemam problem sa tim da kažem... Možda ti glupo da priznaš sa zbog jede. Ma i da se zauzeta devojka meni sviđa, nemam problem s tim da kažem da, sviđa mi se i muvat ću javno i ne interesuje me i muvo bi javno. Ja kažem i dalje, ja imam osjećanja prema Ivani, ja to nisam završio još sam sa sobom, majke mi ne gledam nijednu devojku na taj muško-ženski način. Ako nekoj devojci skuvam kafu ili učinim nešto i to, ja sam jednostavno takav. Zaboravi bre, Ivano, ideš dalje, živiš svoj život. Pa hoću kad izađem jednostavno ovdje. Naravno, ona se tebe sad plaši zbog onog natpisa. Ma ne, Milane, nego što, jednostavno možda mi ovdje još teže, zato što sam tu u istom prostoru i sve, nadam se kad izađem napolje za to 8-9 nedelja, naravno će sve to krenuti lakše. Sve me još od ovdje vezuje za nju i nije mi baš sve jedno, zato što sam ovdje baš. Čak se nekad desi dan, dva, stvarno se ni ne družimo, tu prođemo, bukvalno nikako vreme ne provedemo zajedno. Dobro, ali uvek kad si sam, on je tu i u WC-u i napolju i gleda da kad prođe kraj krevet uvek baci pogled na tebe. Dobro, možda ti to ni ne vidiš. Meni je to smiješno, ja to stvarno ne primećem. Stvarno, on je uvek na usluzi. Samo još jedna... Jeste, Milan, samo još jedna stvar, što se tiče toga, ja Edu, zameram neke stvari ovdje u tome, ali ga i tekako poštujem i on to zna i znam gde se nalazim, da bilo koji gest ja nešto kažem ili uradim, kao što je Dragana rekla, nikad u životu. I Siniša je mislio da ga poštuje. Pa dobro, ja Edu poštujem, on to zna, samo mu zameram neke stvari kao i on meni, tako da nikad u životu nisam pogledao Dragana na taj način i ona to sama kaže. Zaista, ja zvanem to. Ja mislim da si već... Gde Mića ne vidi? Mića, kad sam ja u pitanju, uvek spreman za komentare. Mićo, već si izneo teoriju pre neki dan. Milane, samo da dodam, ja eto, zaista, stvarno, nisam ni primetila to, kupirano s nekim svojim stvarima, s tvojim problemima. Zaista, nisam osjetila neku takvu ili nelagodnost od Baneta, tako da zaista to nema veze s vezom, što se lično moje strane. Dobro, nije to nelagodnost. Mislim, jedno da sam tako nešto primetila, smetalo bi mi normalno da bi prvo rekla Edi, što je i potpuno... Kad ja s njim pričam, naravno, svemu, tako da zaista...
E, Milane, sad je meni, sad kad se ovakve... Sve kaže, malo sa zakašnjenjem, ali nije. Sad kad se ovakve teme spomenju i kad je ovo sad nije. Ovako, onda sad meni bude na neki način neprijatno, da ja sad nešto se opet ne protumače, jer mene to ne interesuje. Meni je stvarno Dragana drugarica, ću nastaviti da se družim s njom. Šta je pali? I jedna mi je od najboljih drugarica. Nije se toliko ugojila. Pa ne, nego, ma daj, Dragana, ja cenim kod nje zato što je prema meni uvek bila iskrena i kad sam najveće gluposti radio, uvek je bila iskrena. Ja to cenim kao i kod matore, što mi ustane i kaže, nisi u pravu, tako mi Dragana kaže, ne za stolom, ali van toga, ja to cenim kod nje. Bože, i znači imate i razgovore vas stola, ovo pripučujem. Naravno da imamo i kad pušimo u WC-u i kad sedimo ovdje pijemo kafu. Da, i ovdje sedimo ispred paba, tako da Milane, moje emocije su daleko. Mićo, da čujemo, da Miću čujemo, slušao sam te Mićo pre dan, dva. Imao si kompletno izlaganje na ovu temu. Upravo, tako. Ja sam imao večita inspiracija. Laži, Bane, laži. Ajde, tiše sada. Laži Baneta Čolaka o bakirnim kolačima i sljedeće priče su smiješne. Odlično, znači, Bane Čolak, Stanija poza za tebe, kopija Stanije. Samo što se Edo pomirio sa Draganom i Bane, inače, isto sve, od jednog pitanja, odgovori, bakini kolači, recepti za česteninu, sve ono što Baki radi, to Baki radi, Bane tu kralj, on se tako lagano podvuče pod kožu, kafa, 3 u 1, 2 u 4, 8 u 8, sve on to radi. Crta kečapom, sve on to radi, sve. Ne, to samo kad sam uvezi. Međutim, Edo je se pomirio sa Draganom posle koliko, posle... Odmah, bravo, Edo je... A sve što sam vam rekao Edi prije 5 dana u pubu, sve sadrži, znači sve. Kako će da se brani, šta će da kaže, kako će da priđe, sve tako bilo. Yes. Šta će Dragana da kaže, Stanija se branila da nije to što kaže Bane 3 mjeseca. A onda mu je rekla, u dva ovo kaže, nisam ja, nisi bilo mene zaljubila. To je rekao Bane posle 3 mjeseca. Što sam rekao? Prebacio na nju. Bila u tebe, ona zaljubila. Ti si to prvi rekao. Ti si rekao to Bane posle. Ti si joj ovdje napadno da ti zna da je zaljubila. Ja sam govorio da si ti zaljubila. Ti si rekao ne. To je drugačije posle ovako rekao. Kad ona reka da si izbio njeno povjerenje, ti ovako rekao ne. Djevojke otiši oko mene i kružne oko tebe. A ti nisi rekao da je ona zaljubljena? Opa, sad bare šale. Pa daj, ti si pričao da ti je Stanija sestra isto ovako ugrožena, sama. Kako je bilo? Nikom nije pomogao kao Stanija kad je bilo teško. I sad govori, samo bilo Dragano uz mene. Bane. Ovo je laž. Bane. Ljudi znaju da je ovo laž. Bane. Sećate se da ovo samo sekund. Evo se samo pomirio. Dragana je slaba na hranu. Bravo. Baki Nikolači, šampite. Sve to radi. Sve to radi. Milane, legendo. Milane, moram da dodam nešto. Bane nije prišao 5 mjeseci i krevet Edi, draga. Nije prišao neko životu njima. Ako nije mi primenio. Bađo se ješto. Da posle kaže odjednom kao. Bađali su se nešto kad je prodala ga Dragana. Milane, samo kratko da kažem još jednu stvar. A ima pravo Baki to da radi. Kad već spominju Stanija, Stanija je ušla sama, sećate se. I došla kod mene u pub, čim je ušla i rekla mi doće se druži sa mnom, da sam ja napolju predstavljen, ne znam kako, nije tačno. Onda je Mićanju napadao, priznaj da si zaljubljena ovdje u dvorištu, tako da znaju ljudi, Mića priča ovdje sa šta... Onda je Bane Čolak rekao, onda je Bane Čolak, onda je rekla, Bane, sram te bilo, iskoristio si moju dobrotu prema tebi i prijateljstvo, kaže Bane, ne, ne. Ne čujemo Ivanu. Ti si u meni bila zaljubljena. Ovu, Dragana, Lupeta, Mićo, Bane. Kako laže ovaj Mića, ja znači, bila je priča kad je Stanija stavila prst u uvo. Kako raskidaju Čolak i Dragana. Pozdrav za Staniju, ajde, ne, nećemo dalje, ajde, ne, nema veze. Živili bakini kolači, gospodin Bane. Ti si pričao da mi nabija prste u uši. Ja sam tu priču s Mićem, to vam priču. U pubu, ovdje Edo rekao da je Bane tu, kako rekao, obletao oko kreveta. Kako si izjavio? Da, visio, pogrešno si se izrazio. Da, jeste, dolazio. Mije, Edo. Kako? Izvini ako se pogrešno izrazio. Ja sam rekla njemu da sam, mislim i kad smo ulazili ovdje, da sam s Banetom i Borom okej, odnosim, eto, da su njima se ono, družim. A što odmah njih dvojicu uzimate si? Pa zato što sam, eto, s Borom sam se družila, s Banetom isto, tako da ne znam, ja stvarno ih gledam kao drugare. Tu smo prošle godine su bili. Tu ja koliko sećam, ja sam prošle godine kad sam ušla ovdje izuzetno... Ti spolna, Dragana, ti spolna. Ja sam prošle godine... Ja ste me spolna. Ako se sećaš, Milane, meni su ovdje muškarci kuvali, spremali, uvek sam dobro došla. Generalno se družim s muškim društvom. Tako da, jednostavno, ne znam, ja koliko se sećam, ja sam s Banetu družila i prošle sezone. Eto, silom prilike sad potrefilo da to nije s Ivanom. I samo ovo da kažem, samo... I najveće Banet oružje, kad nema cigara, on dođe od cigari i sada to je divac gdje ima
kao što kažem. Da. Ovako bake dođe. Milane, ja mislim da ja sam Mići da veći ta inspiracija. Ono, baš se vraćam na onu priču koju je Mića pričao kad je neko u pitanju ovo, kao u pitanju ono. On ovdje mnoge teme, znači pričao je na početku i od tad sedi dva sata i ćuti, mudro sluša sve ovo i šta. E onda kad sam ja u pitanju, tad konstantno ima inspiraciju da lupeta gluposti, da laže. Mogu ljudi da vide. Ja lažem, Bane. Lažeš. Ja volim kad on ide kroz pažnu sobu, Bane. Jeste, ja samo se... Milane, pošto Čedović... Čolak mi traži u pogledu, prođi kao nekog pogleda. Kama kao cigara, kao što tako zove. Jeste, jeste, upravo, upravo je Mića. Ja sve verujem Mići. Hoće se Mići pravdati. E, gdje što ti sve rekli je dobro. Ja sve verujem Mići, Mići mi ovo rekao. Čekaj, Mićo, da. Ali da je pitao Draganu u trenutku kad jedo iznervira, da se udao, ona bi se udala za Čolaka rakete, nakon da ona tako svi. Samo treba naleteti. Milane, Užice, Užice je bolje od pazara. To su jače ponude nego kakav crni. Kakvi Karići, kakvi od tvoje podna, ne viđam sam, o, idemo ovo. Znači imamo novu romansu, Čolak i Dragana. Ma kako ne? Ne, ni slučajno. Sad meni ne prijatno, mi ne bude. Da ja sutra sednem. Zašto? Ne, ne, zašto? Zato što... Ona se razvodi, Bane. Zato što Mića stavi manipulator, ovdje tri godine. Jeda ne sme ništa ti kaže, on je oženjen. Pa ne, zato što Jeda zna sve. Mića me turira ovdje tri godine, švirgla me tri godine. Ja se naložim to na Mića na fore, ali malo ne. Ja to bude sad. Ja sam sutra treba da Draganu da ostavi jedu. Ne, Bane. Ja sam sa njima, raskinite par puta si nam to rekao, zajedno to jest. Da ste bili. Da. Da. Jako se interesovao. A Milane, ja sam ovdje rekao za stolom kad je bilo, ja sam iznosio mišljenje o situaciji, rekao da provodim vrijeme s njima i kad su zajedno bili sa nama, ja sam rekao ako ne funkcioniše bolje, nemoj tići u kanal. To sam rekao milijun puta i njima i ovdje. Ali što se tiče Đedovića sad što dobacuje, tako isto bilo s Ivanom. Da, ja sam za stolom ovdje lagao, a gledaoci su vidjeli u krevetu da smo s Ivana i ja šta smo imali i to. Tako to ne može da se upoređuje. Đedović, to ne može da se upoređuje. Ja s Draganom niti radim šta van stola, niti radim šta van za stolom. Kako se stola iz osvete, Ermin? Vidiš da si krenuo da oblećeš oko kreveta, kako kaže. Iz osvete, što, da ti vrati i zaljubila se. E, ja sam se sluo, ja sam se isto sluo sa Ivanom zbog osvete Tomovića, nismo u dobrim odnosima, pa da mu vratim, eto. Ja samo da dodam ovaj... Ajde, čujemo i ti, Draganu. Eto, ja zaista stvarno, zvan tvoje strane, zaista ga gledam kao prijatelja. Nijedna neka... ja nisam primetila nijednu lošu nameru s njegove strane, zaista niti neki... To je to loša namera? Pa, eto, da ne znam. Pa, loša namera u smislu... eto da me, ne znam, gleda ne, to kako gleda kad prolazi, ja to stvarno nisam primetila, niti to registrujem. Imate isti garderober? Nemo ja i Bane. Bane je sa dobro. Edom, a ja sam u suportnom garderoberu. Nemamo isti. Tako da, ja milion puta nekad i kad se s Banetom se rekao, ajmo s Banet, pijemo kafu, znači, on trudim se posedimo tu svi zajedno. Ako njemu smeta, nije mi do sad ništa rekao. Tako da, ne znam, eto, ja stvarno to nisam primetila, eto, iskreno. Hvala ti. Glupost. Boro. Kako si, Boro? Evo, dobro. Kafu da popim. Reci mi, zašto si danas bio besan?